izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ovako, Goco, sada imamo imitaciju. Dobro. Ošvestaciju ili imitaciju? Pa imaćeš i jednu i drugu, i recitaciju. Uj, i imitaciju, da. Nice. Čekaj, ovo odmah kreće, odmah idemo u... Pa šta si mislio? Za ono, u cevanice. Pa čekaj, pa kako, pa takve su nam i karijere. Tako je. Tako je. Šta sad, slažem, nećemo glumiti. E ovako, za Gocu imamo imitacija da izimitiraš Draganu Mirković. Da pričam ili da pevam? Šta god. Možeš malo i da pričaš, možeš i da nam pevaš. Ja bih volela da kažem da su moji fanovi najbolji na svetu. Ja vam se beskreno mnogo zahvaljujem i želim da vam kažem da sam za vas pevala, ali vam bilo lepo kod mene. Ona je toliko slatka, preslatka i kad ima one fore ovako. O, o da, baš tebe volim ja, ti au, si taj, to moje srce dobro zna. A kako bi imitirala mene? Ajde. Čekaj, ima ona neki, ovako. Koncentriši se. Evo je, samo ne me gledaš. Dobro, gledat ću Milana, ajde. Ne, ja volim onu scenu iz onog spota kad ti ubijaš svog muža jer te prevario. A ono kad ide? Da, ovako, da, ovako, držiš pištolj. I ima one fore. Misliš uz poziranje. Da, da, da. Budem lepa i kad se ljuta. Ne, imaš i te fore. Svud oko mene ljudi, žene, da ja po zidu slike razlivene. Znaš, ima tako to voli. Setila sam se nečega iz studija. Goca je inače za pesmu Ne valjala meni pevala back vokale. Jeste, volim tu pesmu da pevam ja na nastupima. I dolazim ja u studio. Naravno, mrzim da radim u studiju i nešto negodujem, nemam pojma šta. Izlazi Goca iz gluve sobe i kaže, šta je zvezdo? Moraš da pevaš, ne može, ne mogu, ne može, ne mogu. Ulazi bre u studio odmah, odmah. A što se poznavali to? Pa kako nismo? Pa jesmo, viđali smo se 100 puta. Znači, kao furija izletela se nešto kmekala, nemam pojma zašto i zbog čega. Šta je zvezda? Ulazi bre u studiju. Šta tu kmečiš? Ajde. Čudi me za Gocu da je tako. To niko ne bi njoj sad poveo da sam ja to uradila. Tako meni ljudi kad nešto... Jel ti inače imitiraš? Pa leži joj to. Pa da, ali nemam dovoljno, kako bih rekla, glas da mogu da imitiram, ali ako hoćete bi si mogu lepo vredu. Pa zašto ja bi si da bi leži? I to ona svima leži, zato što to... Pa zašto Nazaldo govori, da? Ba, sjajna je ona. Pa ja nju volim. Ja nju volim. I ona mi je, da, tako je, preinteresantna i presimpatična i... A ti ćeš, mili moj, da nam izimitiraš Sanju Marinković. Potrudi se. Prvo prekrsti noge. Ovako. Čekaj, se važi. Sanju Marinković. Ja sufliramo, a on treba da. Da, dobro, ne važi. Da, a obe u istom momentu. Da. Sanju Marinković, ajde. A, u majku, ti šta mi? Koliki niz godina si radila. A, vidiš kako je teško biti žena. Ja nikad nisam bio dobar. Ne sumnjam u tvoj talent, znamo da ste butkice to urađeno u teretani, ali moraš da prekrstiš to fleksibilnije. Stvarno! Najstvarnije. Ajde. Lepo to ispravi, to stopalo to. Ne, da ti kažem nešto. Teško je biti Sanju Marinković. Majke. Ajde. Sanju Marinković da imitiram. Jok mog dedu, Sanju Marinković. Što mi daješ da imitiram žensko? Ne znam. Pa tu je tvoja veličina glumačka. Ali vidi, davno sam s njom radio. Svrkući. Zaboravio sam, ne znam kakva je sa... Nisam je dugo gledao. Jeste bili skoro po sve? Ajde, Željko Obradović, ajde, Ciganinu, ajde. Željko Obradović? Tako je, ajde. Željko Obradović, a na primer, eto, Gubi Partizan. Ajde. Ti si Željko Obradović. Ali mi se dobro što Partizan ne gubi. To je bila imitacija. E sad, dobija Partizan, gubi Zvezda. Željko Obradović. To su totalno, Ceco, nerealne situacije i nemoguće. Kada ću te ovom flašu znači, direktno? Znači, daješ mi sad je, znaš, tako imaginaran zadatak. Meni govoriš, ja sam zvezdaš, dečko, ali moramo biti ovdje. Ali toliko to vidi, to je baš onako glumački, teško ili nemoguće. To moraš, ne možda i da zamisliš. Baš razumeš? Je objektivan. To užasno je objektivan. Da, to je baš on onako. Pravi navijač, onaj do kosti navijač. To je strašno. Gordana, ovo ćeš sigurno... Kad mi neko kaže Gordana... Iz ljubavi te pamti. Meni mama kad kaže Svetlana, znala sam da idem na giljotinu. Ja isto kad mi kažu Gordana, znam da sam nešto... MC Sajsi. A? Aha, probaj. Pa šta da... Jesi li to rekla nešto ili si...
Nisam shvatio. Mislim, baš ti slobodna emisija. Tako se zove lično. Iskreno ti kažem, ja sam teo, nervira me sve vreme. MC Sajsi je naša reperka. Ja moram da se toj ženi izvinim, ali... Goco. Taj opus ne znaš. Sajsi. Pa, tako je, da. Isi video, molim te, kad je... Došlo, pa. Najjači, rekao sam... Jutro sam gostao negdje pa sam rekao, to mi je najjači trenutak Eurovizije i to po meni treba da ode kao pobedni. Šta? Ne znam, stvarno ne znam jednu njenu pesmu, ali i ne mogu. Mislim, mogli bi da repujem nešto drugo, ali... Bićeš kažnjena. Znala sam. Aleksa Avramović. Imitacija. Aleksa Avramović? Aha. A što mi sve dajete... Pa glumac si! Ne, a što partizanovce sve? Pa zato što ih baš voliš. Ajde. Ajde. Da vidimo koliko si objektiv. Pa nisam... Aleksu Avramovića nisam... On je toliko sladak. Jeste, sladak. I divan zimitač. Ima malo tako neki glasić, ali nisam ga toliko... Ne znam ništa... Ne, kako ti kažem, Aleksa... Dobro, imitiraj Tanju Savić, ajde, pošto više gleda žene. Ajde. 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 Pošto muškarce neće. Vidiš ne, ne, o, kakva je to diva. Tanja Savić, ko je njena... Ne... tako mlada... Tako mlada... Aha, ima i onu nešto Dukati, ima i tu pesmu. Tam je pesma, recimo, super. A Ivana Peters, se ti leži. Pa Ivana Peters je, Ivka je, ja sam mezzo sopran kaltu, a ona je baš soprani. Onda meni njene pesme leže, da, ona jako visoko peva. Misa. Ali nas dve, recimo, kada pevamo zajedno, to je neko sazvuči koje je vrlo interesantno, vrlo neobično. I Ivana ima onu fantastičnu baladu, recimo, tu pesmu baš volim. Ivana ima dosta pesama koje su ona... Misliš da ono kao krv crvena? Ne, ne, ne. Ima onu... Jao, kako se zove, ljudi, ta pesma na onom krovu što je snimala, sad mi je stao mozak. Aha, ovoj... Onaj... Nema već, da. Bravo. Tako je.